Jedan za sve ostale srpske narodne pripovetke knjige koju morate da imate u kući u Laguninim knjižarama. Idemo sada na taj pravac kojim je krenuo i Vuk Karadžić, severozapadno, ka recimo Budimpešti. Ima li šanse da se do Budimpešte za par sati, za našeg života, stigne nekim brzim, pristojnim vozovima i prugama? Majo, šta kažeš? Dobro jutro. Razgovarat ćemo i o Budimpešti, ali odlična uvertira za ovaj naš razgovor je voz Beograd-Bar koji je upravo stigao iz Bara na vreme, pun putnika, radosnih i osunčanih. Tako da je odlična uvertira za naš razgovor sa gospodinom Sultanovom, prosto šta je do sada urađeno što se tiče radova na pruzi Beograd-Bar, a nešto kasnije ćemo da pričamo i o Budimpešti. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro ste vi, Maja, rekli, stigao voz na vreme, pre nekoliko minuta. Nažalost, nas pustili u efer malo kasnije. Pun srećnih putnika, sunčanih, zato što stigli na vreme. To je postalo dobra tradicija da Ruska železnica u saradnji sa investitorom, odnosno sa infrastrukturom železnice Srbije, završava sve projekte na vreme sa dužnim kvalitetom i kvantitetom radova. I ovaj prvo pitanje pretpostavljam Barska pruga. Prva faza radova od Resnika do Vreoce, ona već završena. Bila završena na vreme, čak i pre roka. I kako vidite, saobraćaj koji je bio otvoren ovde pre nekoliko sedmica sa potpredsednicom vlade, sada ide na vreme i regularno. Osim svih tih projekta mi već završili Međunarodni koridor 10, 6 deonica, takođe isto tamo sve ide na vreme sa brzinom do 120 km na sat. Beograd-Pančevo već u funkciji, takođe radovi završeni bili pre roka, tamo saobraćaje 27 dizel motornih vozova koje mi nabavili, uspešno saobraćaje, oni sve licenzirani u skladu sa važećim propisama Republike Srbije. Pitanje studije je bilo malo pre strane stanje Beograd-Budimpešte, da li ćemo ikada moći da stignemo za par sati do Budimpešte, to je u stvari ova deonica koja se radi Pazova-Novi Sad, je tako? Tako je, tako je. Mi smo odgovorni kao ruski izvođač radova za deonice od Starog Pazova do Novog Sada. Ugovor nam podelen na dva odseka. Prvi odsek već potpisan, dobijen avans, dobijena je čak i građevinska dozvola. Sada čekam neke formalnosti vezano za Frušku Goru, za sečenje drveta, ali mene juče bilo rečeno, nama rečeno da to će biti završeno tokom ove sedmice. Ja nadam se sa sledeće sedmice mi krenem sa osnovnim radovima. Da, upravo sam to htela da vas pitam. Koliko sam ja razumela, trebao bi neki tunel da se probije kroz Frušku Goru, a da se ne naruši ta priroda. Da, da, to zbog prirode, odnosno zbog svega toga, napravljeno na način da bila je ekspertiza projekta što se tiče odbrane i prirode i sveg ostalog, zato što trasa nam ide kroz Sremski Karlovci, kroz obalu reke Dunav, kroz nacionalni park Fruška Gora i sada u pitanju tunel Čortanovci, ulazni i izlazni portal, radove krene na vreme i nadam se da će, kao i sve naše projekte, će biti završene na vreme. Hvala lepo, evo, sirena kaže svoje. Šta kaže studio? Sanja, izvoli. Studio kaže da vas pozdravljamo ne tako energično kao što je učinila ta lokomotiva iza vas, ali u svakom slučaju zahvalnost i pozdravi za Mansurbeka Sultanova, zamenika direktora Ruskih železnica u Srbiji, koji je uvek na raspolaganju studiju B za sve i dnevne, ali i kapitalne teme. Preduzeće koje ima najveći broj poziva ovih dana, Beogradski vodovod i kanalizacija, ne brinite, još uvek nema potrebe za nekom predstavljanju.